Svrake koje govore. Svračji hotel nema mesta. Za prodaju nekretnina. O, tražite smeštaj, ne tražite više. Imam nešto upravo za vas i vašu ženu. Fenomenalno, eno tamo gore, tamo gore. To je nešto izvanredno. Pogledajte, pogledajte. Hvala, hvala, hvala. Dobro ste prošli. Dopašće vam se. Vidjet ćete kad... Za iznajmljivanje. Da se jako varaš. Ne pa da mi ne... Čekaj, molim te. Čekaj, molim te. Čekaj. Ne, dolazi. Zaveži. Ja to kažem, ne dolazi. Ne pa da mi ne pamet. Nećeš uspjeti, kažem. Ja ti to... Gazda kaže da malo utišate, on bi da spava. Spava. Šta kažu? Gledaš svoja posla, a oni će svoja. Ja ti kažem, nećeš. Pusti me, da mi ćemo nećemo, evo šta ti imamo ti. Dobro jutro, sugrađani. Imate li svraku u svom domu? Ako imate, onda ste vrlo srećni. Svraka je najšarmantnija ptica na svetu i najbolji prijatelj svakog farmera. Budite nežni i pažljivi prema njoj. Zapamtite, svrake zaslužuju vaše poštovanje. Zdravo svima. Tišina! Tišina! Evo, imam upravo ono što vama treba. Nešto što će izlečiti vašu glavu. Evo šta ću. Ne boli me glava. Boli te, bunaseru. Ko zna šta će sada biti? Senka zna. Pas! Divan Cvetić, to je bilo zabavno. Ajmo ponovo.
Dušo, zamoli susede da budu malo tiši. Dušo, zamoli ove nove susede da budu malo tiši. Molim te.